Što se sadašnjeg rada tiče, Crveni krst već godinu dana radi u kontinuitetu, znači sad mogu reći da se trenutna vlast potrudila što se tiče redovne isporuke namirnica, para koje su neophodne svakako za kupovinu dodatnih namirnica za rad narodne kuhinje, obezbedili su vozilo koje svakog dana dolazi po nas da bi dovozilo ručak na ovaj drugi punkt, tako da za sad mogu da kažem da je sve u najboljem redu. Danas je dan volontera, vi imate pomoć volontera kod vas volontera? Pa imamo, kogod da je u mogućnosti, znači, da pomogne, ko je, da kažem, bio voljan da posveti neko vreme tom humanitarnom radu, izašli su nam ljudi u susret. Ne mogu svi možda da stignu zato što neko ima svoj posao, ljudi naravno moraju da rade, ali kogod je mogao, uvek nam se našao na raspolaganju. To su volonteri koji su sa nama od 2014. od kako smo imali poplavu. Ti ljudi su ostali kao, da kažem, verni saradnici, tako da što se toga tiče nemamo problem. Vi ste redovni korisnik kuhinje ovde iz Crvenog krsta, recite nam, kako ste zadovoljni hranom? Super sam, zadovoljni, dobro je. Sve je okej, odlično. Koliko dugo već dobijate? Pa imam, davno kako je počela kuhinja da se otvara, ja uzimam. Stalno. Nikad nisam uzela ništa, uvek sam uzimala. Znači, obroci su dobri, ima mesa? Odlično. Ima sve. Super je. Ko je tako?